krize i tako dalje. Koliko je bilo značajno to vas i na neki način Procter & Gamble gurao da rastete sa njima? Da li bi bilo tog rasta da nije bilo njihovog, onako nekog, ajde po znacima navoda, pritiska? Verovatno bi bilo sporije. Mora da budemo, na primjer, ti kažeš, ajde greška, pitao si me malo pre. Možda je moja najveća greška, ja sam imao ugovor za Bosnu i Hercegovinu u Procter & Gamble i onda sam rekao ne. Eto, to mi je možda najveća greška u biznisu. Ja sam imao ugovor, ja sam dobio ugovor s Procterom tada, 96. Dayton, Bosna, Srbija, Crna Gora, Makedonija. I mi smo sada, ajde, ja i Ranko, jedan je otišao u Crnu Goru, drugi u Makedoniju, onda su nas oni terali u Bosnu, mi smo rekli, čekaj, kako ćemo, nemamo kapacitet, ajde vi dajte to drugom i dali su drugom ovom Orbiku tamo. Jer to mi je možda, to nam je najveća greška u biznisu, jer to je ozbiljan biznis i za rast u Bosni i Hercegovini sa njim. I oni tebe uvek gure u toj celoj priči, znači, gde god hoćeš. Ne bi mi išli tom brzinom da te oni ugure. Da smo mi išli sa njihovim razvojem, kako Procter nije bio na ovim tržištima, radi on pre, ali ne znam, sa centrom proizvodima pomalo i tako dalje, ono, u staroj Jugoslaviji, što bi rekli i to, ali te on gurao u toj formi, ajde. On nama kad su za Afriku rekli, pa šta se vi bunite, kaže, to je Afrika, vi ste prošli dva rata, najveću inflaciju, pa vi to znate da radite, mislim, ko drugi... Ono to prirodno okruženje. Ko drugi možda radi, vi ste u tome odrasli. Tako da je on puno učinio za nas. I poslije ovi drugi. Poslije drugi kad su te gurali. Tako isto to je išlo sa Kraftom, sa Mondelezom. Tako je išlo s Vrigljem koji ti je dao ti taj puš. Znaš, kad ti imaš biznis, onda ti je lako da ulažeš. Kad on kaže, evo ti ugovor, ajde ti. Ajde, idi tamo i... Nikad ne bi mi otišao u Afriku da on nije dao ugovor i rekao, on će to da finansira. Mi se budemo najotvoreniji. I on ti je dao, on je finansirao, on je naš tamo razvoj finansirao. Znači, i on je uložio pare, nisu samo to naše pare. Tako da, vratili smo mi posle, ali to, uvek smo mi tako s Procterom radili zato da bi smanjili rizik, da bi oni imali, i oni imali drive da te teraju, da to rade kako valja. Negde, kad govorimo o tom rastu, mislim, želja negde svakako bilo koga ko pokrene neki biznis je da taj biznis ima rast. Međutim, taj brzi rast može da bude i opasan, onako poprilično. Šta su neki najveći izazovi koje ste vi imali usled tog nekog jako velikog rasta? Uvijek je to kontrola posla. Znači, to je prvo kontrola para, kontrola biznisa, kontrola ljudi, to ti stalni izazovi. To na tome moraš da radiš svaki dan. To je razlog zašto ulaziš u SAP, da bi mogao da te finansijski tokove kontrolišeš, jer ti na više tržišta jedino tako. Moraš da centralizuješ tu celu priču, onda moraš taj proces stalno da si u proveri procesa, kad si veliki, da li ti je proces pravi, gde grešiš, da to ispravljaš u tom delu procesa, onda ljude, ulogi i odgovornosti ljudi na tim mestima, ljudi su svi skloni tim levo, desno, pogotovo mi koji smo tako odrasli, navikli i to. I to su ti stalne priče koje ti radiš. I to su stalni rizici kad ti narasteš, kako kontrolišeš, znači, ceo taj svoj rast. I da li ti je proces i dalje na pravom mestu i na ovom. I to je živa stvar. Biznis je dnevno se menja. Dnevno se menja da li je to gore, dole, ovako, onako, kako je, šta je i tako dalje. I to je. I mi puno u to ulažemo. Mi imamo puno ljudi ovde koji sede, koji se bave tim stvarima, koje u suštini ti ulažeš za budućnost, to su ljudi koji imaju iskustva, koji se bave, ne znam, u strategiji šta u prodaju uraditi, šta u logistici uraditi, koji su to trendovi, kako to kontrolisati, koji kontrolišu te procese, rade stalno tu celu priču. Zato si ponekad i skup, znaš, jer tu sedi do 10-30 ljudi uvek ozbiljnih mozgova koji razume taj posao do nivoa najvećeg detalja i koji onda ovom operativnom delu kaže ajde levo, ajde desno, tu si pogrešio, tu ne možeš, ovo sad moramo ovako, ovo moramo onako. To, kad spominjaš negde procese i procedure uopšte u kompanijama kod nas ovde, ja mislim u 95 i više posto firmi kad uđeš, tako nešto ne postoji. Je li vama to znanje vezano za potrebu istih došlo možda od Procter & Gamble-a ili ste vi to negde možda i pre saradnje
sa njima uspeli negde da osvestite, možda intuitivno ili kako god? Proces smo prepoznali, ali su nam oni pomogli u treningu da kažemo ko je pravi proces. Taj proces smo mi ipak prepoznali. To ti što ti daje fakultet i škola. Ti učiš i imaš malo intuicije po tom pitanju. Ali bez procesa nema nigde ništa. Bez sistema, brale, kako kaže onom filmu, kako se zove. Ba, to nema, propao si. I ti uvek to ideš. Ali oni su ti davali smernice da li je to pravi ili nije pravi put, znači po tom pitanju. I imao si tu priliku, ne samo od Proktera, poslije ovih drugih. Sve su to različite kompanije koje imaju različitu priču da nešto ukradeš i da kažeš da ovaj proces treba, ali taj proces treba da bude takav i takav. Jer nisi imao znanje, ti imaš intuiciju da trebaš da imaš, ali ti ne znaš da li ti je ispravno ono što staviš. Znaš. E, onda te oni provere u toj celoj priči gde si, šta si, odakle si, kakve izveštaje gledaš, kako treba se ponašaš, gde ideš, levo, desno i tako dalje, tako dalje. I to stalno učiš, na primjer sad Nestle, koja je globalna firma, mi smo sad skoro, radimo u Africi sa Nestlom, ali ovdje smo skoro počeli u Srbiji, znači nema koliko, 7-8 mjeseci. Oni imaju veoma zanimljive druge procese u prodaju. To uopšte nisu ovi procesi koje ovi drugi daju, Procter, jedno, drugo, treće. Oni imaju dubinu, analitiku, gleda svaki proizvod, svaku supu, koliko zarađuje to, ti sad stvara i druge stvari, onda te teraju sa, ne plaći oni to onako odokativno, nego na osnovu rezultata, na osnovu koliko ti je dobar proces, na osnovu šta si uradio, znači. Sve to ide, znaš, u nekom drugom smeru i učiš. Dosta tih znanja ste ukrali, pod znacima navoda, od tih nekih klijenata sa kojima ste radili. Bilo koga pre nego što ste krenuli u saradnju sa njima, da ste mogli da pitate 90-ih tad bilo šta oko? Ne. U ovom delu samog posla, ne, tih procesa jednog drugog dana. To se posla uče. Onda je bila klasična ona trgovina. Mm-hmm. Što bi rekao moj prijatelj Kole, dok nam prodam. Mislim, to ti je tako bilo i to je, to je ta priča. I onda si ti polako učio. Mislim da je više to stvar, ja volim da kažem, domaćinsko poslovanje koje nas sačuvao. Znači, da si uvek svestan koliko imaš, koliko zarađuješ i koliko možeš da potrošiš. Pogotovo u tim malim vremenima. To je greška svih naših ljudi, znaš. Ja sam se to nagledao, kažem, o, gledaj kako mi dobro ide. Znaš, ima dnevne prilive, to samo pršti. A gdje su ti troškovi, znaš, šta ti je ostalo po tom pitanju, mislim. Nije stvar što će danas da dođe, može ti dođe 1.000.000 eura, ako si potrošio 1.100.000, ti si u kanalu, shvataš. E, taj deo, ja to i ovdje ljudima uvijek, kad pričam, jeste najbitnije domaćinsko poslovanje. Da znaš ti gdje si, da znaš kako si, da se domaćinskim ponašaš u kući, brate. Možeš ti da potrošiš u kući više nego što imaš priliva, kako možeš potrošiš? Gotov si. Zadužit ćeš se i propašćeš, kako god se okrene, mislim. Tako i u kompaniji, domaćinski. Ja raspolažem s tolikim budžetom. Ono što ja volim kažem, nekad, mi smo uvek bili svesni, kad nemamo pare, ajde, nije lep primer za ovo, ali nema veze, pušio si Marlboro. Ali moraš da budeš svesen i nije mi teško pušiti Dravu Kumanovsku kad nemam za Marlboro. Ali moram da znam da nemam da kupim Marlboro, mislim, lepo bi bilo, ali... Reci mi, spomenuo si već da i ti, Ranko, imate po dvoje dece, tvoji sinovi su ono i za one koji možda ne znaju i waterpolo reprezentativci Srbije bili i sve. Kako je izgledalo možda taj neki tvoj odnos sa njima o tome da, eto, otac nešto radi? Jesu oni bili kao mlađi zainteresovani za to i jel postojao neki smislen tvoj odnos spram toga da ih možda lagano uvodiš u posao i sve te neke stvari, ili je to više bilo nekako intuitivno? Ne, prvo, moja deca i Ranko, malo je različita forma, ali ista, znači forma što bi rekli u suštini. Moja deca sa waterpolom su otišla za Ameriku, i dan danas me zezaju kako tata nije uložio ništa u njihovo školovanje, jer su oni na osnovu waterpola imali, znači, stipendije kompletne tamo. I ja sam imao jednu, završili su ozbiljnu školu, jedan i drugi, znači Berkeley su završili, jedan i drugi, jedan ekonomiju i drugi business class. Mislim, daleko od toga igrali taj waterpolo i ozbiljno igrali jedan i drugi. Prvo smo imali tešku tu situaciju, svi su ih terali, taj sport je malo zeznut, waterpolo je bez veze sporta, oni su svi tražili da ostanu ovdje. Mi, žene i ja, smo bili
znači, nogama i rukama da idu da se školuju. Od waterpola niti možeš da zaradiš pare, a i sutra i znate kako je sa sportistima i sa svim stvarima, je to veoma specifično. I tu smo imali prvu borbu. Druga borba je bila moja, mada je žena moja uvek to drugačije shvatila celu priču, da mi ne ostanu to. Znači, to mi je bilo... Samo nemoj da mi u Americi nađe neku, zaljubi se. Ipak je ova njihova zemlja, ipak je ova njihova kultura, to drugačije gleda. Nisam nacionalista, nisam... Znači, nemam taj problem, ali ipak mislim da ovo je naše, što bi rekli ovde. I onda sam, namenski smo mi i jedan i drugi su radili da odu da vide nešto drugo. Ovo je radio stari u Ernst & Youngu, ovo je radio u McKinseyu, da vide taj deo konsultantske priče i radili su tamo po 3-4 godine. Ja mislim da ljudi koji konsultantski posao je dobar i zarađuju ljudi mnogo para na tome, ali on ti daje jednu širinu, jednu usku formu. Dok ti nemaš zdravu industriju, dok ti ne dođeš na problem, lako je konsultovati. Svako možda ima svoje mišljenje što s toga tiče, misli, to je najlakše. Uvek sam imao želju da rade tu, to je neki veliki posao, ali uvek je to bio problem kako. Prvo, njihova krstača tate, koji je napravio neki posao, nije lako. Prvo, njima nije lako. Drugo, kako ući ovdje u strukturu koja je korporacija, kako ući. Mi smo to i tim succession planom napravili dosta nekih stvari. Onako zanimljivi, pogotovo što su to dve familije sa četvoro dece. Sada prvo ne možeš ti nekog da nateraš. Ja mislim da je to najveća greška. Ako neko neće biznisom se bavi, ako ga to ne interesuje, nego čovjek umetnik ili voli slika, fotoaparatu, pa šta ćeš ti, moraš to dete pustiš, se bavi tim poslom. S cilu ga teraš ovdje kad nešto, ako mu to nešto nije. Posle toga, i sad mi imamo i primjer od naš četvoro. Ja sam Milica, koja je najstarija, ona koja će se baviti socijalom, evo je sad magistrira u Londonu i verovatno će otići na doktorske studije. To je starija čerka Rankova koja se bavi sociologijom, ona žena, ona devojka, to je i obsesija, neće da... Ja bih voleo da je ona ovdje. Mlađa je, ne znam, matematiku završava, ona sad završava taj deo za knjigovodstvo, ti ispiti, ovi strani, tako dalje, i voleo bi da se vrati. Ova dvojica, mojih, ova je tu na projektima dole na veoma niskom nivou, relativno niskom nivou, što bi rekli, i on radi svoj deo posla u tom excellence-u za prodaju, bavi se uvođenjem digitale u prodaju. Ovaj stari je tu kod nas na nadzornom u suštini i on gleda deo ovih spoljnih poslova, ali sam i jednog i drugog naterao, nisam ja naterao, oni su sami ukapirali. Imaju po svoje male firmice. Pa idite da vidite, braćo, kako to izgleda. Nije najlakše kod tate doći, da vidiš. Ovo je malo u logistici, ovo je malo u retailu, pa da vidiš kako i boli glava kad dođe uveče pa kaže, jao, ova mi uradi ovo, ovaj me šoper me ovdje izradi, ovaj, nemam pare, poskupelo mi gore, gubim. Pa da vidiš kako je, ajde. Dok ne prođe, znaš, oni se... Nemaju, znaš, nemaš ti osjećaj, došli si ti sad vidi ovdje, ne, od samo pršti sve to, čekaj, brazo, da vidiš kako... Kako je bilo doći do ovoga. I sad, eto to... Negde ta ideja nasleđivanja, odnosno i transfera sa prve na drugu generaciju je ovde kod nas još uvek totalno nepoznat, jer jednostavno i nismo imali prilike, imamo taj prekid od nekih 50-a godina usled komunizma i vaša generacija negde osnivača je sad tek u poziciji da te neke stvari radi. Ti si sad lepo spomenuo onako negde primere toga da vlasnici guraju decu koja možda ne bi htjela da se bave ili možda decu koja nemaju znanja i kompetencije pa ih odmah postave za generalno. Ne, sigurno. Pa ni iskustva, ni znanje. Hajde, možda znanje imaju, nema iskustva. To je sigurno. Sad je pitanje, mi strukturalno to drugačije vidimo. Oni treba da budu tu,
ne bi trebalo izvršno da sede u nekoj formi, ali ti ne možeš da sediš ni na bordu ako ništa ne znaš. Onda, šta si uradio? Ali uvek moraš poštoješ njihovu želju. Znači, ako on, ti vidiš da on neće, ne interesuje ga to, da će čovjek umetnik je. Znaš, pusti ga da bude umetnik. Ja tu imam čuvenu anegdotu, to je meni Nada Perišić ispričala. Valjda istinita Nada Perišić, naša, ona pošto je živa po Parizu i sedela sa predsjednikom Paribanka. Šta je Paribank? Znači, jedno pet banaka ovo. I se pita, prepričava meni Nada, što bi rekao ja koliko ona priča, ali je lepa anegdota. I kaže, pita ona njega, šta ima to djece? Kaže, on sin i čerku. Pa šta rade? Završeno. Kaže, pa čerka je završila sve te bankarske škole, evo je sada u banci, ne znam koja je, nije kod mene, ali veoma visoka. A šta ti je, sin? Kaže, automehaničar u Lyonu. Znaš, kaže, sad prepričavam anegdote, dobro. Sad on snimi da ova Hesin Paribanka, ovaj automehaničar u Lyonu, razumeš? Čovjek kaže, gledajte, on je ceo život volao automobile. On ima najbolju automehaničarsku radnju u Lyonu. Ima troje dece. On ima život skladan i radi ono što voli. Pa nisam ja mogao njega u bankarsku dotera kad ga nije interesao. Interesovala ga popravlja kola. I on je tu zadovoljen i sretan. E, to je veoma bitno. To treba da čovjek zna, znaš. Nemoš ti decu... Eto i taj deo, ono, plana nasleđivanja uopšte koji ste sa McKinseyem radili, je isto nešto što je ovde onako poprilično nepoznato i kako sam taj proces izgleda. Možda, ako možeš onako čisto malo ukratko da se dohvatimo i te teme, šta ste sve obuhvatili kroz taj proces rada? Kako je izgledao okvirno? Znači, ne moraš ulaziti u detalje, nego čisto da možda nabacimo još neke teme za razmišljanje onima koji nas gledaju, a koji su možda tu negde u sličnoj poziciji kao ti da svoje kompanije sutra treba negde da prenesu na svoje potomke. Gledaj, prvo to je mnogo teško. To je prvo teško sa tvoje strane, jer si ti svestan da je došlo vreme da ti nisi ti tu. Znači, i tebi nije lako. Znači, da si ti otišao negde tamo. Onda je puno teško u toj cijeloj priči, jer ima puno nezgodnih stvari koje treba rešiti. Mislim, jedna od stvari je, na primjer, predbračni ugovor za decu. Jer znaš kako sa snajkama i sa zetovima tu nastaju problemi, lako ćeš ti sa svojim decama u jednoj i drugoj. Pa onda to, kad dođu ljudi iz McKinsey-a, advokati, kad počne ti postavljaju pitanja, nije ti dobro. Znaš šta ti on tebi kaže, druga generacija mora svak da ima predbračni ugovor. Sad ja treba da odem da kažem detetu da on ne može se oženi ili uda ako nema predbračni ugovor u zemlji Srbiji. Pa znaš, nije to... I to je jedno od takvih pitanja, a imaš milion pitanja, ne znam. Ovdje, pošto kod nas je veoma specifično, ne mogu zetovi i snajke da rade u firmu. Kraj. Ili jedino tako, ako to presečeš, ti nećeš napraviti sutra problem. Jel ono, kad dođu zetovi i snajke, sad tu kad počne između, to je ono. Mi smo to, na primjer, sami ukapirali s našim ženama. Mi smo pre 15 godina rekli žene, kad smo vidjeli da počinje, super su nam žene, sve to okej, okay, razumeš, ali je, mislim, život je ovo još naš karakter. Ajde vi kući, svako na svoje, ako hoćete nešto drugo da radite, radite, ako nećete, ima decom se bavite, imat ćete svoj život, teško za žene, teško za žene, jer ipak ti odeš ovo dok su deca mala, ti imaš posla, ali ti nekom to pomeriš, znaš, da ne radi. Teška odluka i to smo sami napravili. A ovdje još teže da ti nekom kažeš sutra potpiši, to ti je tako. Potpiši, to ti je tako. Ne može da radi sutra ni zet, ni jedan, ni drugi, ne može niko da radi ovdje u firmi i doviđenje. Radi gdje god hoće da radi, tako ti je ovdje. Ako hoćeš da imaš svoj deo nasljedstva, procesa unutra, to ti je to. I milion stvari, to je, mislim, to se radilo 8-9 mjeseci sa milion tih raznih pitanja. Ja sam naveo dva gruba, onako koje su teške, razumeš me, ali onda tu tamo ti ideš dalje, pošto su dve familije, pa ko kako može, organizaciono, pravno,
akcije, prepakuj tu, ko koga može da kupi, ko može šta da proda, ko kako može da ugrozi biznis i tako dalje. Dosta je to komplikovano. Mm-hmm. Pogotovo u našoj formi, jer smo mi tada radili, dosta smo mi bili veliki. Mm-hmm. I onda sve to trebalo spakovati jedno, drugo, treće. I plus spakovati succession plan, znači taj nasljedni plan, mm-hmm. sa decom i tako dalje, tako dalje, koje su već došle. Jel svest o tome da treba da uradite tako nešto došla ono od vas dvojice ili ste negde gledajući opet neke stvari kako se rade van videli da je to jednostavno proces koji treba da... Mi smo jednog trenutku kapirali da mi to mora da rešimo. Uh-huh. Jer ti u razvoju kad ideš nekom, ti moraš prvo, moji rankovi odnosi nisu bili rešeni, uh-huh. rešeni. Pravno, formalno, rešeni smo oni, nikad mi nismo imali taj problem. Uh-huh. Ali daj mi da definišemo, znaš, ti imaš gluposti. Opštih, od troškova mojih, tvojih, jedno, drugo, ne znam, Branko, hoće ovaj auto, ja hoću ovaj auto. Uh-huh. Znaš, tu ima nekih stvari, pogotovo u tom partnerstvu, to je nama bila još prva stvar. I mi smo to ukapirali, ono što kažu, Ranko je mlađi od mene, koliko, 5-6 godina. Da sutra se desi meni ili njemu sutra da mi sad uđemo u neku... Počneš da razmišljaš da uđu sutra žene, ostavinske rasprave, ono, ajmo mi to da ostavimo našoj deci, našem čiste odnose. I to u razgovorima ovako i to smo sami uradili. Ovo je succession, nismo znali da uradimo i mi smo taj deo ugovora i svega toga i regulisanje naših odnosa malo te ne sami uradili. A ovaj drugi deo nisi ni znao koje su iskustva. Sad je to i specifično, znaš, to zavisi od regulative, od države do države, jasne. Negde od naslednih prava ili kako se zove, nisam ja pravnik. To je veoma specifičan posao da ti to uobličiš pravno kako valja. I onda si ti u svakom slučaju mora da radiš s konsultantima i sa iskustvom. I onda smo jurili i gledali ko to najviše i najbolje radi i ko će da nam uradi to kako valja. Ali tu imaš razne forme, znači od država, ono što kažu, od klime zavisi kako se to reguliše. Gledajte, ovi su drugačiji gore, Nemci, Mediteranci su drugačiji, itd., itd. I posle u toj drugoj fazi smo mi, nama je McKinsey dao sve te primere. Ne znam, u Libanu familiju, pa smo Nemačku familiju, pa ima čuvena priča doktora Etkera, to je neka peta, šesta generacija, koji su se svi posvađali, valjda tamo, svi su na sudu. Se taj neki ženio četvrti put, jedno pet puta, pa kad su počeli da istrčavaju bambračna dece i ono, znaš, sad ti u suštini moraš od toga zaštitiš firmu ako hoćeš dugoročno, mislim, jedno je privatni život, znaš, kad ti uđeš u emociju, privatni život, to je veoma specifično. Reci mi, sad kad smo, baš eto, spomenuo si malo pre, bili smo zajedno na Mokroj Gori i jedna od stvari, onako, koju vi kao i velika sad, i korporacija, možemo reći, obzirom i na broj zaposlenih i na sve to kako funkcionišete, dosta ulažete i vraćate negde zajednici. I ono što mi je bilo zanimljivo gore na Mokroj Gori, kad si spomenuo, je bilo i osnivanje tog nekog fonda koji ste osmislili kao neku pomoć našim startupima gde biste možda mogli da ulažete. I tad si rekao da bi to trebalo negde da krene. Zanima me, jel ta ideja još uvek aktuelna i jel se krenulo negde ka realizaciji isto? Ideja aktuelna, to se radi onako dosta ozbiljno. I to je onako regionalno tamo postavljeno. Mislim da ćemo u zemlji Srbiji, ne volim sad, nije za priču, mislim, čuće se to vjerojatno veoma brzo raditi na jednom projektu. Ima tu raznih znači, stvari. Mi sa startupima godinama radimo i uvek imamo neke fondove koji su vezani za startupove. Ali onda, ko što je rekao na Mokroj Gori, ta očekivanja to je veoma specifično. I mi smo došli do jednog saznanja da startupovi koji su pogotovo vezani za IT-ove tone. Ali ovi deo start-upova, ljudi koji je nama zanimljivo ovdje i koji ćemo kroz taj fond raditi, to je deo proizvodnje koji je konkretno vezan za region i celu priču. Ne znam, ako tvoj otac ima firmu, proizvodi ajvar, da li mi možemo od te firme koja sad radi 100.000, da njemu pomognemo
i sa novcem, financijama, strukturom, da on prodaje milion eura ajvara, mi da tih milion eura ajvara kroz našu distribuciju u svim ovim državama, to podignemo, prodamo, da on ima problem s prodajom. Svi ti ljudi imaju problem s prodajom u suštini, absolutno, da uđu tamo, jer to je problematika, kad on ima garantovanu prodaju s te strane i to su te ideje s kojima ćemo puno raditi. To nama koji smo sad pomereni, mi se najviše i bavimo tom strateškom stvari i tim strateškim poslom. Sada, sutra, da li ćemo to raditi kroz fond ili mi to radimo i kao NELC, smo uvijek spremni to da radimo, da uđemo unutra manjinski, većinski, da bi to podigli ako prepoznamo. Teško, Đorđe, teško, jer tu ljudi su uvijek specifični. Ili imaš onih što su megalomani, pa to misli da vredi ne znam ja koliko para, pa ti prodaje ono što ti njemu kažeš da ćemo mi napraviti. Ako to napravimo, on bi to sad uzeo te pare za to tamo. Znaš, i tako, mislim, ima tu raznih stvari, znaš, tako da je to onako specifično. Sad kad si spomenuo to ulaženje u neke druge firme, šta si možda video kao neke greške koje vlasnici tih firmi prave? Pa to sam rekao i na Mokroj Gori. Oni, znači, rade firme, rade uspešne firme, ali niko od njih nema da definiše šta je njima najveća vrednost. I šta je strategija. Gde oni sebe vide za 5 godina. A ti kad nemaš tu viziju, i ako je pogrešna, teško ćeš ti doći do nekog cilja. Znači, jer on ima potencijal, ti vidiš sa strane da on ima potencijal, ali njemu je to dosta legitimno. Pogotovo ima ljudi koji tu normalan život imaju i tako dalje, normalno žive. Treba njemu ni jahta, ni avion, ni veće muke, ni jedno, drugo, treće. A ima izuzetan potencijal, znači biznis, industrija s kojim se bavi, jedno, drugo, treće. I onda kad dođe, kad je svestan toga, onda on ne zna te vrednosti svoje da iskaže, a kad ne znaš vrednosti svoje da iskažeš, ti ne možeš da vidiš gde si strateški i kako bi ti išao. Kad njega pitaš, ok, super ti ovdje praviš ono jedno, drugo, treće, a šta dalje? Šta ćemo da radimo za 5 godina? Tako da, to je najveća problematika, znaš, u toj celoj priči. Da, negde to je i moje iskustvo, kad tako imam prilike da razgovaram sa nekim vlasnicima i kad im spomeneš tako te neke stvari, misiju, viziju, vrednosti, nekako pežorativno gledaju na to, pa kao to su te neke američke fore, kao... Ma kakve američke fore, to je priča, ti priča, to je, oni... Znaš, mislim, ja cenim te ljude, oni su napravili posao. Apsolutno. Ali ti moraš da čuješ drugo mišljenje, mislim, i ti moraš da vidiš drugačije. Mi to da nismo radili u životu, nikad ti ne bi imao taj, kako ti kažem, rast i viziju po tom pitanju. To je, znaš, problem, pogotovo u malim sredinama. Znaš, ti mnogo lepih firmi po zemlji Srbiji, mnogo lepih malih firmi, ali... Ili ovaj ode pa kupi Mercedes i to mu je sve najbolje što postoji, ali nikako, znaš, dide, daj, guraj. Guraj. Pogotovo, znaš, u malim sredinama. Ima ljudi koji to prave, ali opet moraš da pitaš nekog drugog, znaš. Opet s nekim drugim bi ti trebao da imaš puno primjera. Ali daj, saslušaj nekog, nisi najpametniji. Kao što smo mi slušali, uvijek slušaš nekog drugog, mislim, uvijek naučiš nešto. I na Mokroj Gori naučiš nešto, a ne od Proktera, od jednog od drugog. Da, apsolutno. Kako je rasla firma, i danas kad pogledamo da je to negde 4 i nešto hiljade ljudi koji su zaposleni, to je, ne znam, 4 i nešto hiljade porodica, rasti pritisak svih tih nekih odluka koje ti donosiš kad imaš negde u glavi koliki je uticaj tih odluka. Kako si se nosio sa tim pritiskom? Kako se uopšte danas nosiš sa takvim nečim? Slabo spavam. Tako se nosim. Da li je to krštenica, ali sigurno je stres i pritisak. Donosiš ti odluke, teških odluka ima i tako dalje. Ja se sećam, na primjer, odluka najteža mi je bila kad sam prvog čovjeka otpustio u životu, imao tome 20... I dan danas znam kad sam ga otpustio. Mislim, od nebuloze odluke, mislim, nije nebuloze, ali
vidiš da te čovjek oči, ti teško, znaš, vezan si, počeo si s nekim, pa nemaš ti to iskustvo sada, znaš, pola tu manja firma, kad je bilo to familija, kad je nas bilo tu do 100-120, znaš, znao si svakog što ima kući, mislim, ženu, decu, komu je bolestan i tako dalje. A ovako odluke, znaš, naš posao je veoma specifičan, ovaj bazičan. Znaš, ti si, mi smo takozvana, ja volim kažem, sandvič industrija, znaš. Ti daješ servis, ti imaš ovde tatu koji je neki principal, Procter & Gamble, jedno, drugo, treće, imaš ovde retailere, znači malo prodavci koji radiš, ti si između koji daješ neki servis, svi traže jedno i drugo, svi bi da imaju kvalitet i robe i usluga kako valja, ali da malo plate. I onda je to stalna ta borba u tim stvarima. I ti tu moraš da donosiš razne odluke, da budeš grub i jedno i drugo i treće i četvrto, nekad i dostaneš bez posla. Onda ti je to žao i tako dalje i tako dalje. Znači, nije lako. Lada, spavaš teško, evo. Ja kad sam na odmoru lepo spavam, čim malo mi tenzija padne, čim dođeš ovde... Zanima me sad, evo, kad je firma na ovom nivou i sad većini ljudi je to ono prvo što sam rekao na početku i nepojmljivo da ti sad, ono, znaš, kao dođeš na neki taj nivo. Ali kako, recimo, sad izgleda tvoj radni dan, kad je radni? Šta su stvari kojima se baviš? Mi ovde strateški, sada, trenutno, ovo, zadnjih dve godine, tri, Bože mi, više kako ima. Znači, mi sedimo jednomesečno na nadzornom odboru. Ali sad, pošto ima dosta firmi, one su različite, ali sedimo na ovom bazičnom poslu jednomesečno distribucije, ali isto sediš i na Neoplanti fabrici hrane i to je, evo, 3-4-5 dana. Pre toga dobijaš te izveštaje koje su na mesečnom nivou, u suštini, vezane za razne kako bih rekao, dešavanja, onda možeš se spremiš za to da bi mogao da dođeš sa pravim pitanjima i jednim drugim i onda baviš se tom analitikom, baviš se tim brojima, da bi se osvijel ljudima, da bi mogao na nivou da kažeš svoje mišljenje, ako možeš da kažeš i da vidiš na osnovu tih nadzornih odbora i svega toga, ti donosiš neki deo strateških odluka koje posle isto iziskuju dosta neke druge analitike, puno razgovora, priče i tako dalje. Onda u toj strategiji mi imamo deo zaduženja. Naš je u suštini odnos sa novim poslovima i tu mi puno toga dajemo i radimo. I mi držimo investicije sve krucijalne i kapitalne, znači ovde na nadzornom odboru, ne znam, treba se pravi novi magazin, dajte da vidimo analitiku, zašto, kako i tako dalje. Onda dosta ovde od ovog dela posla ti imaš više, kako bih ja rekao, nekih protokolarnih stvari gde hoće da te vide. Od političara do ljudi koji dolaze, ne znam, od principala dolaze ti veliki bosovi, onda tu dosta vremena provedeš, oni uvek hoće da vide vlasnike, onda i za to trebaš se spremiš, pričaš o nekim stvarima, uvek si je tu i biznis na poslu, sad mi nismo toliko operativni unutra, da moraš i to da spakuješ. Onda mislim da to puno znači, ipak mi pre ovog COVID-a smo dosta putovali po ovim svim okolnim tržištima i od Afrike jedno drugo, jer to puno organizaciji tamo znači kad ti dođeš. Onda tamo pomeriš, odeš da vidiš šta su problemi, da vidiš šta može drugo, da razumeš isto još bolje tržište zbog strategije sutra. Onda sa tim ljudima uvek sedneš, popričaš da vidiš šta ih muči, šta možemo bolje da napravimo. Puno smo putovali, imali smo svoj onako, kako bih rekao, jasnu agendu kada, gde si, kojoj državi, u kojoj strukturi, u kojoj firmi, tako dalje. To su neki poslovi koji su onako, da ih suzim, znači tamo principali, veliki, ne znam, sad smo proveli dole
dva, tri dana sa tim čovjekom, glavni za Filip Morris, pa onda moraš s njim, sediš, onda će doći sa nekim glavni za Procter, evo ga tu u septembru, to uvek, ja se zezam, oni dolaze na safari, ali ti moraš da odradiš svoju priču. Razumeš me, znači, ali kažem ti, to je strategija, investicija, te ljude da podržiš organizaciju, znači, tako da to je. Kako si negde, odnosno zajednički unutar kompanije, spominjao si već da smatraš da je ključna stvar za uspeh vaš bilo znanje. Kako se trudiš da možda znanja koja ti, Ranko, imate i uopšte koje imate unutar organizacije, prenosite na ljude? Imamo mi ovdje ozbiljnu školu za to. Prvo ozbiljan human resource, onda mi imamo akademiju ovdje, sales, ozbiljnu, znači, gdje prolaze svi ti ljudi. Onda na tom delu onboardinga, kad dolaze novi ljudi i ovi koji ovdje postoje, znači, to isto postoje ozbiljne priče. Gdje mi to se bavimo tim stvarima, postoji tu puno programa, talent menadžera, gdje se isto radi, tačno se zna šta, s kojim, koji deo znanja mu prenosiš, zavisi od sektora u firmi, da li je prodaja, da li je logistika, da li je financije. Znači, to su ozbiljne škole ovdje koje mi radimo i to je veoma, veoma bitno. Mislim, tako da to imamo te programe godinama. Najčuvenija je ta naša sales akademija ovdje koju smo mi napravili pre 7-8 godina, 10, ne znam, gdje svi ti ljudi, mladi ljudi, prođu kroz nju i prođu kroz tu celu priču. Kad već govorimo onako o mladim ljudima, pošto većina ono koja nas prati ili imaju negde svoje biznise ili možda tek razmišljaju o tome da pokrenu, da možda jedan deo razgovora posvetimo njima, odnosno šta su neki saveti koje bi ti dao preduzetnicima koji su onako negde ili da počnu svoje biznise ili su negde u početnim fazama razvoja? Pa prvo moraju da znaju šta hoće. Ovo što smo i rekli. Šta je cilj? Onda moraju budu gladni. Jer ako nemaš cilj, ako nisi gladan, šta to znači? Moraš da radiš. Nemoj da se plašiš greške u životu. Jer ako nema greške, i ako ne donosiš odluku, nikad nećeš napraviti ništa. E sad moraš da budeš pametan da ne pogrešiš toliko da te nema, da te ne izbrišu, ovo što smo i pričali. I to je osnovni savjet. Znači, ništa nije od ovog biznisa sad neka nuklearna centrala, mislim, sad tu neki reaktori itd. Svaki biznis se nauči, jel? Pitanje je koje je tvoje viđenje toga, gde se ti vidiš, kako ti to vidiš, i polako na tu celu priču treba pristupiti i raditi. Ali rad. Faza dolaska da ti drugi rade za tebe, to je idealan komunizam. Ali do toga treba doći. Znaš, to je perpetuum mobile koje je veoma zanimljivo. Ali i retko na ovim tržištima to možete napraviti. Znaš, i ovdje upek, ne možemo mi da se povučemo ko ovdje. Koliko god bi, ja i Ranko ne bi radili, sigurno. Ali ti imaš neke stvari, jel je takva, takvo okruženje, takva je navika, to su takva očekivanja, takvi su ljudi, razumeš? Nije ovo Amerika da sedi neko gore, nekom bordu i ne znaš ni ko je dao pari, gde je dao i oni rade neki drugi posao itd. Znači, to je specifično sva. Moram se radi. Hteo sam i ovo onako malo je, jeste nezgodno pitanje i teško je nekad sebe procenjivati, ali ako moraš da navedeš možda jednu svoju osobinu za koju smatraš možda da je bila ključna da uspete da napravite od Nelta ovo što ste napravili, šta bi možda izdvojio? Upornost. Upornost. Nema popuštenja. Kad i kleceš, gore. Kad napraviš grešku, ukapiraj, gore. Znači, to je... Ko nije uporan, ko brzo odustaje po tom pitanju, možda je to malo šira reč, možda si očekivao neki drugi odgovor. Ali samo upornost. Imaš padova ti u životu, teško ti je, tresneš, pogrešiš, ali ajde guraj. Nema tu, znaš, nismo mi imali, ja nisam mogao ni da sanjam da mi možda napravimo nešto. I ni sad nismo svesni toga, Đole.
To da znaš, nismo uopšte svesni naše veličine. Ja se sećam, skoro bio neki CEO Heineken, ovdje Grk, veoma zanimljiv, pre 3-4-5 godina. I sad sedi on tu sa mnom i sad mi počnemo neku diskusiju oko prodaje. Znaš. Sad mi to znamo. Sad odemo u toliku dubinu da ti ne pričam. I sad on čovjek, ako me ne gleda, ti znaš to? Kažem, znam čovječe, kako ne znam. Ja prodavao, pa pravio, pa gledao, pa... I kaže, vi niste ni svesni koliki ste vi, a ti se baviš tim takvim stvarima. Jer nemaš ti tu, znaš, ljudi nas sa strane gledaju, nemamo mi tu taj odnos kad si ti tu, sad to je nešto veliko, nešto ovo, nešto ono. Nas to više vuči, ako nam curi negdje, ako proces ne valja, to je nama muka, a nije koliko sam veliki, ne znaš. Ne obojša. Mislim, ja mogu ovako tebe još jedno dva sata da ispitujem svašta, ali moramo negdje tvoje vreme isto da ispoštujemo i pitanje sa kojim završavamo inače sve naše razgovore. Da imaš ti sad priliku da eto budeš na kratko mentor tom Nebojši možda iz 92. godine koji se sprema da pokrene posao. Šta je to što bi mu rekao sad sa svim ovim što znaš? Još brže donesi odluku. Ja mislim da je to ključno i u životu i u biznisu. I ako je greška, donesi još brže odluku. Neke odluke smo sporo onda donosili. Možda nismo i mogli, možemo o tome da pričamo koliko hoćeš, kad ti nemaš osnovu, nemaš pre svega, znaš, financije, s druge strane, pare i nešto da uradiš. Ali, na primjer, to je za mene samo što pre odluka. I to sam svestan i to sam uspio da promenim puno. Ali da, danas malo kočimo po tim stvarima, znači... I... Drugo, na primjer, ajde, ali je isto i taj deo donošenja odluke... Možda je još trebalo uložiti više, na primjer, u svoje sopstveno obrazovanje, ne ovo koje je stručno, ali, na primjer, deo poznavanja jezika koji ti puno omogućava neke stvari. To što ovi mladi preduzetnici nisu svesni, lakše ti o engleskom da ne pričamo, ali ako ti znaš neki italijanski ili neki francuski, to su još dva fakulteta gdje ti bi mnogo više i lakše ti daju kako bih ti rekao, i jačinu, i slobodu, i bolje ćeš da dođeš do nekog cilja i nekih stvari. To je veoma bitno. Mislim, tako da, ajde, i perfektno znanje engleskog. Ja sam učio engleski, nisam bio svestan u svojim... Učio sam ceo život u školi, a to me nije zanimalo, mislim, shvataš me. A onda si došao jednog trenutka da bez njega ne možeš. I nikad ja nisam... Ja govorim engleski, što bi ja rekao, niko me nikad nije prevario. Možda je to i dobra stvar što kaže Ranko, kad bi znali mnogo dobro, puno puta bi si posvađali, znaš, pa bi bilo svašta. Ali ti treba, to ti je, na primjer, alat koji ljudi nikad ne treba shvatiti. Ja sam to shvatio tada, s Proktorom 96. I sećam se da sam toliko intenzivno to radio, ali nisi stigao od posla da znaš jednu ono, da ga znaš do perfekcije, da bi mogao da radiš dalje posla. Ne možeš bez toga, naprimjer, u našem poslu, možda u nekom i sutra, u drugom da ga gradiš, ne možeš ti drugačije. Eto, to je to. I uvijek je odluka. Jel bi taj mladi Nebojša poslušao savjet? Jel bio otvoren tad? Uvijek. To je možda naša najveća prednost. Da li ću da poslušam? Ja hoću da čujem. Da li poslušam? Nekad i ne poslušam, pa pogrešim. Ali ja uvek, nikad nisam se ljutio i dan danas, na primjer, meni deca me kritikuju i mi kažu, alo, što to radiš? Drugačije, to ne trebaš tako, nego trebaš ovako. Ili bilo ko.
Zato ti kažem, ja sam to uvek, to mi je možda najveća moja stvar, da sam uvek slušao druge ljude. Da li sam uradio što mi drugi ljudi kažu, to je već, znači, diskutabilno. I da sam pogrešio, i tako dalje. Po mnogo stvari možda i što nisam ih poslušao, pa uradio to. Ali slušati, ja mislim da je to isto jedna od najbitnijih upornosti, slušanje. Vidjeti drugačije, pogledati drugačije. Sad je to još lakše, mislim, s ovim celom digitalom, telefonima. Šta smo mi, naše doba, mislim. Gdje si ti mogao da dobiješ neku informaciju, po bilo kom pitanju. Ako ti neko ne da u pisanoj formi ili u usmenoj formi, nisi mogao ti da sedneš, da to negdje naučiš, razumeš? Učiš iz knjiga, ekonomija, šta je to? To nije život, mislim, to nema veze sa životom, mislim. Tako da je to... Nebojša, hvala ti stvarno od srca prvo za odvojeno vreme. Hvala ti što ste, evo, za ovih skoro 30 godina uspeli da izgradite kompaniju ovakvom kakva je i što ste dali negde i osvetlili put nekim novim generacijama koje dolaze da u principu i nema granica, da svašta nešto može i u Srbiji da se napravi bez obzira što mnogi misle da je to ovako ili onako. Što mnoge svetske kompanije znaju Srbiju po Neltu, po kvalitetu i po nečemu dobrom što rade. I želim vam da nastavite ovo sve ovako kako ste i dosad. Daće Bog. Samo zdravlje da nam da. Sve ćemo drugo lako. Hvala ti puno. I hvala i vama. Hvala i vama što ste ponovo bili sa nama. Vidimo se sledeće nedelje. Prijatno. Prijatno.